izjašnje da. Kolega Veroljub Arsić po amandmanu, izvolite. Ne po amandmanu kolega Marinkoviću, nego po poslovniku član 27 u vezi člana 107. U redu, izvolite. Zato što je spomenuto moje ime, to je u redu, ne mora da kaže ni kolega, ni gospodin, ni uvaženi, ne očekujem to od kolege Nemanje Šarovića, ali ne može da kaže oni iz Srpske napredne stranke ili ovi, jer se narodni poslanici obraćaju jedni sa drugima sa uvažavanjem. E sad, koji su to, s kim u koaliciji, ko je na Novom Beogradu, ko je bio do 2013. 14. 12. u koaliciji sa Đilasom i tako, neće o to uopšte da ulazi. To se mene ne tiče, svaka politička stranka ima pravo da bira svoje koalicione partnere. Mi za koalicione partnere nećemo nikada da prihvatimo one političke stranke i one političke opcije koje su sprovodile brutalno uništavanje Republike Srbije. A to što neko plače, što ga nećemo mi u Srpskoj naprednoj stranci, to je njegov problem, nije moj. I nek se obrati Aleksandru Vučiću ako hoće da ga primi. Ja nisam za to. Hvala kolega Arsiću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. Po poslovniku Nemanja Šarović, izvolite. Arsić, ostani, svaka ti čast, ovo se odlično. Odličan je bio gospodin Arsić, zaista treba mu češće davati priliku, ja mislim da briljira i da u značajnoj meri doprinosi popularnosti Srpske napredne stranke. Ja sam se javio u skladu sa članom 104, da to ne bih zaboravio, pobeže gospodin Arsić. Ako priča o tome ko je bio u koaliciji sa Draganom Đilasom, pa bili ste vi iz Srpske napredne stranke, čije dnevne novine Pravda Dragan Đilas finansirao sa više od 100 miliona dinara iz budžeta grada Beograda. I to sam ovde izneo konkretne podatke u mandatu gospodine Arsiću, kada ste vi, do duše jedno vreme jeste, drugo niste, bili srpski radikal. I vi imate večito taj problem. I to dobar radikal. Znate, dvojna registracija. Nikad kad se obraćate, ja ne znam ko priča. Da li priča Veroljub Arsić radikal ili priča Veroljub Arsić naprednjak, vi sami sebi ne verujete. Vi ste izgubili tlo pod nogama. To je vaš problem. Vi možete sada da pričate laži, ali smo mi, evo tu je gospodin Trivan koji u to vreme bio gradski sekretar za ekologiju. Pa neka vam on kaže ko je bio opozicija i kako su izgledale sednice Skupštine grada dok sam ja bio na čelu odborničke grupe Srpske radikalne stranke. A kako su izgledale dok je bio Aleksandar Vučić? Dok je bio Aleksandar Vučić, pola sata sednica, 20 ili 120 tačaka, potpuno sve jedno. Međutim, mi smo nakon toga pokazali šta je opozicija i argumentima, i znanjem, i upornošću, i čašću, i doslednošću. I to je tlo na kome vi jednostavno nemate nikakve šanse, ne možete se takmičiti sa nama. I bolje nemojte ni pokušavati, gospodine Arsiću, previše se dobro znamo, to je vaš problem. Hvala. Znamo ko ste. Hvala kolega Šaroviću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Da. Kolega Veroljub Arsić, povreda poslovnika, izvolite. Član 103, kolega Marinkoviću. Evo, ja apelujem na vas, kad god zatraži kolega Šarović da mu date reč, vi mu dajte. Znači, apelujem na vas, zato što je od 2009. 10. 11. 12. godine sebe proglasio stečajnim upravnikom Srpske napredne stranke. Pa izvršio suicid svoje poslaničke grupe. Evo, puštajte ga i dalje ko Boga vas molim. Znači, svaki put kad zatraži reč stečajni upravnik Srpske napredne stranke, neka sprovodi stečajni postupak, samo ne znam, likvidacija se uvek završava na njegovoj strani. Hvala kolega Arsiću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Nemanja Šarović, ponovo povreda poslovnika, izvolite. Gospodinu Arsiću se očigledno dosta toga pomešalo, znate. Ne znamo više ni ko je, ni šta je, ne zna kojoj političkoj stranci pripada i te gluposti koje sad priča o nekakvoj likvidaciji, o tome da sam bio... Koji član sam povredio, kolega Šarović? Član 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Da sam ja bio stečajni upravnik Srpske napredne stranke, to nije tačno. Ja mogu i pomenuti koji je kolega i o čemu, ali mislim da nije u redu, ali taj čovjek sada
više nije među nama, pa je tome glupo i pričati. 2009. godine ja nisam ni bio u Narodnoj skupštini Republike Srbije, to je isto veoma lako proveriti. Mnogo kasnije sam došao, tek posle više od 2 godine. Da jesam, gospodine Arsiću, siguran sam da bi borba i za istinu o onome što se dešavalo u Srpskoj radikalnoj stranci bila mnogo efikasnija. Hvala kolega Šareviću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Da. Veroljub Arsić, izvolite, po poslovniku. Predsedavajući, član 110 poslovnika. Ja imam odlično sećanje i znam odlično ko se predstavlja za stečajnog upravnika. Nije to pokojni kolega, to je počeo Nemanja Šarović, čisto zarad istine, a i hvalio se kako je likvidirao odborničku grupu Srpske napredne stranke u Skupštini grada Beograda. To su njegove zasluge. Sad, da li neko meša šta je radio kao šef odborničke grupe i kao narodni poslanik? Svejedno. Svejedno, znači, radio je to. Proglašavao je sebe nekim stečajnim upravnikom, pričao kako će da bukvalno likvidira Srpsku naprednu stranku sa političke scene. Zna se, stečaj se završava likvidacijom. E sad, što je on to izvršio suicidno, pa uništio svoju poslaničku odborničku grupu, to nije moj problem i molim ga da nas ostavi na miru po tom pitanju. Ili nastavlja i dalje kao što nije naučio neku školu koju je učio ovde, čini mi se, 11. i 12. godine. Hvala kolega Arsiću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. U skladu sa članom 112 ja moram da odredim pauzu 3 minuta. Hvala.